draga deco, osnovci, srednjoškolci, studenti, dragi učitelji, nastavnici i profesori, mi smo odslužili svetu liturgiju, pričestili se svetim pričešćem, telom i krvlju Hristovom, ali i pročitali molitvu za dobar početak nove školske godine, ali još više molitvu za dobar završetak, za dobar kraj, za dobro postizanje cilja na kraju školske godine. Pre svega, naravno, u dobrom uspehu, draga deco, pomolili smo se da vam Bog pomogne da imate najbolji mogući uspeh. Dobro je da se trudimo, to je zapravo neophodno, da učinimo sve, da naučimo što nam naši učitelji, nastavnici, profesori predaju. Ali isto tako, kao kad bilo koji posao radimo, naročito kad idemo u školu i kad učimo, potrebno je da imamo i pomoć Božiju. Mnogo puta će se desiti da neke probleme i zadatke ne možemo da rešimo. Ne samo zbog toga što nismo čitali. Možda ćemo imati tremu, možda ćemo biti uznemireni, možda ćemo imati neki drugi problem, pa nećemo moći da se skoncentrišemo na zadatke koji su pred nama. I tada nam je potrebna pomoć Božija. Dakle, važno je i neophodno da se trudimo, ali isto tako da imamo i pomoć Božiju da bismo ostvarili najbolje moguće rezultate. A molitva je još važna, to jest prisustvo ljubavi Božije koji nas uvek voli, uvek je uz nas. Mi samo ponekad zaboravimo da je On tu, da nas voli, da nas ne ostavlja i da hoće da nam pomogne. Zato je neophodno da mu uputimo reči molitve, da pored znanja koja stičemo, takođe u isto vreme budemo u miru sa svojim drugovima i drugaricama, sa prijateljima, da budemo neko ko je na ponos svojim roditeljima, ali isto tako i mi svojom molitvom da pomognemo svojim roditeljima, da Bog njima pomogne, da oni nama pomognu. Dakle, molili smo se za znanje, ali i za mir, i za ljubav, za drugarstvo, za radost koji su neophodni onda kada imamo znanje. Mi ćemo se, i ja lično, uvek moliti pre svega za vas, decu, bez obzira koju školu, da li osnovnu, srednju ili fakultet pokazate, jer je to zapovest Božija. Nama je Hristos pokazao da pre svega treba da volimo decu i da se trudimo da budemo deca po dobroti, po bezazlenosti, po spremnosti da i kad nismo zadovoljni, kad nas neko naljuti, oprostimo, jer nam je važnije da sačuvamo drugarstvo nego da u svađi se međusobno raziđemo. Molim se za sve vas, ali isto tako i čitava naša crkva, vaši sveštenici, učitelji, učiteljice, nastavnici, profesori, a molite se i vi za njih da zajedno, stičući znanja u školi, kad dobijemo ta znanja, možemo da ih koristimo na dobro. Neka vas sve Bog ljubavlju svojom i blagodaću blagoslovi i da se vidimo na kraju školske godine radosni i sa ostvarenim uspesima. Živeli, Gospod sve neka blagoslovi.